Ne znam, moji mali štrumfovi. Bolje da zgrabimo kristale i munjevito potražimo sklonište. Izgleda da je onaj koji ovde živeo zbrisao. Nije ni čudo. Ako je vreme uvek ovako, verovatno su se preselili. Ne bih rekao, Kefalo. Pretpostavljam da su stanovnici isterani. Isterani? Baš sam to htio da kažem, velike štrumfe. Kako je čudesno što veliki umovi isto razmišljaju. Važno je da sam ja našao suvo sklonište za nas. Bojim se da nije suvo, Kefalo. Trebaju mi dobrovoljci koji će zakrpiti krov bambusom dok ja radim na kristalima. Isići ću ove bambuse dok si rekao keks. Bogo, jesi li video nešto u ovom žbunju, Kefalo? Trapo. To što si u stranoj zemlji očigledno utiče na tvoju bujnu maštu. Kefalo, jesi li video te crvene oči i taj dugački rep koji se njiše? Evo bambusa. Bogo, ajdemo odavde, ježim se ovog mesta. Mazalo, kad sam digao pogled, te okrugle crvene oči su gledale u mene. Deja vu, Trapo. Možda su te crvene oči samo proizvod tvoje mašte. Bogo, ne. Kažem ti, stvarno sam video nešto. Je li izgledalo ovako? Veće oči. Crvenije. Ali oblije. Više dlaka. Veći rep. Tako mi štrumfa? Izgledalo je ovako? Ne, Mazalo. Izgledalo je onako. Trapa govori istinu, čudne plave gusenice. Ne boj se, gusenice, ja sam miš učitelj. Onaj koga si vidio u šumi je zli ninja pacov. Nedavno su u ovom selu živjeli sretni miševi. Onda ih je ninja pacov pohvatao, sad su robovi u njegovom zamku. Čuvajte se, ili će ninja pacov i vas mrviti. Nikad nisam čuo nešto tako besmisleno. Šta god da je to rekao. Kefalo, pošto je ovo zemlja miša učitelja, možda treba da poslušamo njegovo upozorenje. Hteo sam da pošaljem 2 štrumfa po hranu, ali sad mislim da je bolje da svi pođemo. Veliki štrumf zaista mudro zbori. Hajde da pođemo, moji mali štrumfovi. Zašto i vi ne pođete, gosin miši učitelju? Nećete valjda da nas uhvati ninja pacov? Kao što izlazeće sunce kaže mesecu, krenut ću tvojim putem. Bogo, jel to znači da ide s nama? Upamtite, štrumfovi, nemojte daleko da odlutate. Štrumfovi, pogledajte šta sam našao. Čekajte nas! Pogledajte koliki komad sira. Ima dovoljno za svakog štrumfa. Bolje da požurimo ako želimo da dobijemo parče tog sira. Ko visoko leti, nisko pada. Ne znam za vas, štrumfovi, ali ja sam spreman da navalim. Stani, Gricko, mislim da je to klopka. Veliki štrumf je u pravu. Paca stoji iza ovoga. Bolje da idemo. Jedno parčence sira ne može da škodi. Tako znači, ko zagrize mamac, okusi klopku. Haj. A sada ću ja da zagrizem mamac. Vodite plava stvorenja u zamak. Bogo, ninja pacov je odveo moje prijatelje. Moramo za njima. Suviše je opasno, traposane. Bolje da sačekamo mrak. Ali šta ćemo da radimo do tada? Pratit ćemo put učitelja, put karatea. Samo da smo poslušali miša učitelja i naučili karate, možda ne bismo bili jadni robovi ninja pacova prinuđeni da čistimo njegov zamak i noću i danju. Hej, zar ninja nije rekao miševima i plavim bubama da čiste zamak? Doći će gosti da gledaju karate i ninja želi da ostavi dobar utisak. Mi se tebe ne plašimo!
Smrvit ću vas kao zrelu dinju zbog tog nepoštovanja. Haj! Plašimo ga se! Haj! To je baš jedan ukusan karate. Večeras ću upotrebiti plave bube za prikaz karatea, a voće sačuvat ću za dezert. Prva lekcija je najvažnija. Nauči ravnotežu. Sada ti pokušaj, Traposane. Boga moj! I Trumpić želi da pokuša. Dosta smo radili na ravnoteži. Ali zar nisi rekao da je to najvažnije? Ne, veoma precenjeno. Ritam je veoma važan u borbi štapovima. Ovako, 1, 2, kuća od bambusa, 3, 4, jedi više sušija. Sad ti pokušaj, Traposane. 1, 2, kuća od sušija. 3, 4, suši od bambusa. Prati mene, ne njega. Sada ću ti pokazati najteži potez u karatu. Zove se napad ždrala. Zaproti, radi što i ja. Nema vremena za spavanje, gusenice, Trapo. Karate je akcija. Bogo, šta je bilo, Trumpiću? Najbolje je da pratimo čupovog prijatelja i saznamo. Izgleda da će večeras biti zabavno kod Ninja Pacova. Ninja Pacov, karateom će smrviti mala plava stvorenja. O, ne! Moji drugovi će biti iseckani u sitne komadiće. Ne možemo da čekamo do večeri, gosin Miše učitelju. Moramo odmah da im pomognemo. Haj, vreme je da gusenica izađe iz šaure i postane leptir. Upamti, treba da ih iznenadiš. Ušunjaj se kao blagi povetarac. Blagi povetarac, to je bio uragan. Da, Ninja Pacove, konačno sam došao da te porazim. Star miš, suviše slab za karate. Tvoj crni pojas je posiveo. Ali ova gusenica je mlada i sposobna. Ovaj trapavko će se boriti protiv Ninja Pacova. Ja imam 24 crna pojasa. Koliko imaš ti? O, Bogo, nemam ni jedan pojas. Imam samo štrumfni par tregera kod kuće. Dosta s pričom. Izazivam te na karate. Ako Ninja Pacov izgubi, plava buba i miš su slobodni. Ako Ninja Pacov pobedi, iseckaću štrumfove na komadiće. Haj, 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 haj. Izgleda da sve zavisi od trape. Od trape! Ne! Bogo, mislim da se ovaj momak ne bori pošteno. Sjeti se ravnoteže, hodaj po konopcu. Kakav je ovo uvrnuti karate? Doneste štapove za borbu. Traposane, sjeti se ritma. Haj, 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 haj. Bogo, 1, 2, 3, jedi više bambusa. 2, 4, 3. Bogo, ovo je baš zabavno. Možda bismo to mogli da ponovimo još koji put. Usuđuješ se da takneš Ninja Pacova? Sad si gotov. Trapavi. Štrumfa, Lulu! Štrumfa, Lulu! Vidi kako ta pufnica leti. Hajde da ga sredimo! Držite ih. Štrumfa, Lulu! Evo ti ga napad, sovčinom! Oj,
Štrumpavo, Štrumpavskog, ovo je moje najveće remek delo. Nema ničeg lepljivijeg od lepljivog pirinča. Ali je ukusno. Ova žurka još nije gotova. Raspoređeni su kao samuraji. Nema odbrane. Ima, ako znaš, napad štrala. Ninja Pacov ne može da se meri s novim tipom karatea. Ludo ružičasto stvorenje i trapavi su velika nevolja. Vreme je da kažem sayonara i odem u brda. Bogo, izgleda da sam pogrešio u napadu ždrala. Zaboravi to, traposane. Napad žrala vrlo precenjen. Od sada ću podučavati pad gusenice. Je li ovo dobro, traposane? Bogo, ni sam to ne bih bolje izveo.